Evo je cicka, nema Julije. Nema Julije, tražio sam i kiša pada, ali evo njena ova drugarica. Ovdje će ostaviti hranu, ako ona dođe, a doće kasnije. Da li u podrumu, šta je, ne znam, ali je nema. Evo njena ova drugarica je već jede. Vidite? Jedi, jedi cicka, jedi. Mali crni panter. Panter doručkuje, dobro. Julije nema. Tražio sam ovdje po celom kvartu, ne mogu da je naćem. Da li se zavuko zbog kiša malo i neće da izađe. Uglavnom ona trenutno nije ovdje. Ali ovdje u ovom podrumu boravi, ostavit će joj hranu i to je to. Ajde cicka, prijatno, prijatno. Ostaje mi samo da vas pozdravim, pošto idem dalje, ostavit ću hranu. Ja idem dalje, vi ovaj, zapratite, podržite ovaj kanal Dejan Čupa Art. Idemo dalje, ljudi, vidimo se, čujemo se, dok kiša pada. Toliko. Veliki pozdrav i zdravo, zdravo.